Alo. Gledajte lešnja. Veče, dobrodošli na našu mučkalicu. Dobroveče, dragi gledalci, gledateljke, naši dragi youtuberi, instagrameri. Gledajte opet lešnju, pošto dužeg vremena. Što mi slušiš jako na peći? Gde je? Malo si mi stavio jako na peći, što se gori? Gde se zapalio? Beži to, ne bombon. Ajde, brate, najavi šta da krećemo, više da bi. Gledajte Azbuku 2. Dva. Otvorimo Azbuku na telefonu. I moramo da počnemo konverzaciju na to slovo, na tu reč, znači ide A, ne znam, kažem, Avram, razumeš. Ali dobro, to je to, kapirate priču, da nešto ćemo reći. Dobro, ništa krećemo onda. Prvo zovemo mog oca. Evo, Ljuba gleda Azbuku, pošto ne znam, ne znam cijelu Azbuku, ne znam čitam, da li. Ona zna samo latinicu. Pojačaj se, čuj to uvijek. Ajde, javi se. Alo! Bubrek! Vode mi donesi. Gledam utakmicu. Dođi! Đurđevak, Đurđevak, e! E! Željko zvao. Ima jabuke, kupit ćemo Lepenski vir. Ljušti mi jabuku. Može. Nemam više snage. Nišem se. Da vidimo, brate, šta Natašica kaže, šta ona radi. Alo! Ne javlja se. Alo! Brate, šta radiš? Nešta, evo. Vodi narod, ti? Vodim ljubav. Gde si? Evo me kući. Di si ti, bre? Evo, šta ne radiš? Đorđija radi, ja ne radim. Što ne radiš, šta? Evakuacija. Ženo, gde snimam? Da snimam, snimao bih. Zezamo se. I kad ćeš doći gore do partela? Ne znam. Sam me ubija, ustajem u 4 ujutru. Jebote, u 4 ujutru ustaješ? Kako si inače ovako? Lepo. Lepo. Ko to sedi pored tebe pa se smeješ? Ljuba. Nisam ja. Molim. Molim. Ko je to Flaja? Rada od tebe. Ne znam, nije Ljuba. Njegoš je pored mene. O, ne veruješ? Ptičica na grani. Rakune u Nemačkoj. Smo... Ti da si mene nazvao, pa što biti? Tetka mi rekla. E, ne može izbati. Čuprija, očiću Čupriju s nama. Bože, tetka. Ujutru idemo, da. Filip ide, hoćeš s nama? Kako Filip? Sad zovemo Jovke Sounda, tvorca autotune hita. Kad uključim autotune, digne se prašina. Svi zovu, traže me, a ti se praviš fina. Sad furam taj stil, pa napravite. DJ Jovke. Sad možemo završiti, ali bar da jednom završimo, brate. Ali vidi ovo, neke prave riječi govore. Halo? Halo, Buraz. Halo? Veruješ li? Gde si? Kući. Dolaziš li više, brate? Gde si, Ljubomire, ludi? Đorđe! A jebem u život.
Enisovog. A? Željko bre broj neki. Zoranov broj. Pa i... Kako? Jesi mi tvoje pre? Da. Dobre, to mi je tebe. Ajde, pa to nije slika, molim te samo da mi prođe ova ludnica, molim ti, doći će ti, stvarno će ti doći. Nive, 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 nive. Ha? Ho, ja imam se na... Paprika! Rolam, sir! Da, ja na fora, teta. Tito. Čuje, a pravimo neku foru. Pravimo neku foru. Moram cijelu azbuku da izgovorim. Ali više nemamo drugara, moramo znati autobusku stanicu, njih da zajebavamo. Dežula 25. 6-1. 4-0-9. Samo rokaj. Lata. Alo? Bože. Volim te. Gledaj ti lešnja.